Evo nas ponovo u studiju, ponovo razgovaramo o 5. oktobru. Sa mnom su, dakle, autentični revolucionari. Danas predsednik Nove stranke Zoran Živković i predsednik Nove Srbije Velimir Ilić. Uprkos ogromnim gužvama u Beogradu, i danas ste došli na vreme baš kao tog 5. oktobra, jeli? Pa sad je stanje na ulicama ovog Beograda da praktično samo bagirom možete da dođete normalno, tako da i to ima neke veze sa 5. oktobrom od pre 17 godina. Stigli smo, naravno. Dobro, i vi ste danas, došli ste kod mene u emisiju, kažete, u sakou koji ste nosili baš tog 5. oktobra. Jeste, ovaj sako je star 17 godina i jedan dan, odnosno kupljen je pre 17 godina i jedan dan, i ja neću sad da reklamiram ovaj proizvođača, ali prvo slovo je N, posljednje S, i stvarno treba poštovati da nešto traje u Srbiji 17 godina. To je bio dan velikih odluka. Možda i ne postoji danas, jel? Presudan dan, i onda je bilo, aj kad pođemo, daj da se obučemo onako, ko da idemo na svečanost ili ko da idemo na sahranu, pa vidjet ćemo šta će da bude od te dve stvari. Mada je Velja imao ovaj drugačiji pogled, on je došao sportski. Jeste, Velja je došao, jeli, u radnom modelu, odnosno sportski. Vi ste bili u trenerci toga dana, došli ste iz Čačka direktno, i Čačani su, boga mi, toga dana odigrali značajnu ulogu. Pa znate kako, mi smo imali prvo barikadu u Preljini nekoliko dana, i ta barikada je bila jako važna jer je okupila hiljade ljudi, i onda uoči 5. oktobra smo odlučili da svi tako sa barikade... Evo imamo te snimke, ali to ta možda, ovo je negde uz put. Da, bilo je puno barikada, nije bila jedna. A vi ste išli i rušili sve pred sobom. Da. Da, to je bilo... Nema tog dana, se čini mi se, malo pre sam razgovarao i sa Tamarom Tripić, kaže, ona imala je utisak da i kada je policija krenula pendrecima i gumenim mecima, da se ljudi više nisu plašili. Da je to jednostavno eksplodirala neka energija. Evo i ovde vidimo da ljudi ne reaguju na pendreke. Pa znate kako vam je bilo interesantno da su ljudi dizali rukama šlepere koji su bili na barikadama i bacali u potok, u provaliju, osjećaju na rudniku. Otkud tolika energija, tolika snaga, da jednostavno ta omladina podigne kamion, policijska kola su bacali, blindirana vozila, sve živo. Prema tome, evo vidite. Svaka nam čast. To su isterali komunalna preduzeća, sve živo, ali šta je snaga tog naroda koji je krenuo, rešen da se nešto uradi? Ta rešenost je važna. Znači, kad narod reše, kad građani reše, onda ne postoji sila, niti strah, niti oružje, niti bilo šta. Tad je bilo jasno, te 2000. godine, ne samo Velji, meni i drugima iz te koalicije, nego građanima, da je dosta ovog Miloševića i da ga treba promeniti. Naš posao kao političara je bio da tu narodnu volju artikulišemo kroz izbornu pobedu i zaštitu tih rezultata. Sve smo planirali, ništa se nije desilo slučajno. Znali smo da će pokušati krađu, znali smo kako da to sprečimo, znali smo kako da ga ubedimo pristojno da na tim dodatnim radovima 5. oktobra da prizna pobedu našu, odnosno pobedu građana, tako da je to bilo jasno kao dan. Ja prepoznajem tu energiju sada u Beogradu. Mislim da je Beograd rešio isto to što je Srbija pred 17 godina rešila u celosti, da ne želi više vlast jednog tiranina koji se sad zove Vučića, ne Milošević, i da su izbori koji su pred nama, da li decembra, da li marta, da li između, potpuno sve jedno, je prilika da Beograd dobije ponovo normalnu demokratsku vlast koja će da zakrpi ove rupe koje su ostavili ovi što sadrže vlast, ne samo na ulicama, nego i na licima i u džepovima građana Beograda. Mislim, jedna stvar je veoma bitna. Ja danas kada slušam neke između njih i predsjednika Vučića, kada priča da je to bilo režirano, da je to neka jogurt revolucija, da mi iz DOS-a jednostavno uz neke NATO plaćenici radili smo to i to. Pa mi smo tog dana, ja se sećam, pa ja sam dobio 100 pendreka u glavu. Pa da li verujete, videlo se na onom snimku kada kordon nailazi i svi me udaraju po leđima, glavi, vratu. Trebalo je to sve izdržati. Pa zamislite ako je nešto izrežirano i neko vas prebije. Pa mi uveče kad smo imali na televiziju, oči nam se nisu videli.
ti koji su bili na ovim barikadama. Te barikade su bile rešene da, na primjer, zaustave nas. Svi vidi koliko tu vozila, šleperi dovezeni, cisterne, to je stvarno rešeno da ne može da se prođe. Međutim, sila naroda, pazite, ti ljudi koji su izašli tog dana, treba ih poštovati. Oni su se borili za demokratiju, oni su se borili da nikad više tiranija ne bude, da mediji ne može da budu blokirani, da mora svako dobiti da kaže ono što želi da kaže. Evo, ja sam juče držao... I jesmo li se izborili za to? Ja sam juče držao konferenciju za novine. Pa niko ne sme da objavi. Svi kažu, vrlo dobra konferencija, odlična konferencija, prave teme. Ali niko ne sme da kaže, da pusti. Jer kaže, znate, imaću problem, posao je posao i tako da. To nije bilo ni za vreme Miloševića. Ti znaš. I on je popuštao. Imali smo lokalne medije slobodne, imali smo Studio B, imali smo neke medije. On ih nije shvatao ozbiljno, to je jedna stvar. I ja ne mislim da je kod Miloševića bilo bolje nego kod Vučića. Ne, nego, ipak smo mogli da izađemo na mesto. Milošević je ubijao svoje političke protivnike, a Vučić još uvek to nije počeo. Bar ne vidimo. I valjda neće se. Ja se nadam da neće, mada... Koje on dijagnoze političke, a i ove druge, nisam siguran. Predsednik Vučić ima veliku podršku međunarodne zajednice, tako da ne vjerujem da bi rizikovalo. Ima podršku kao mali dečko iz Kužine koji radi prvi posao. Pa je onda dobro da ga tapšete po ramenu i da mu kažete, bravo mali, samo ti završi nama Kosovo, ovo levo, desno. Daj nam još neku koncesiju, bilo da je politička, bilo da je finansijska i sve će biti u redu. On je počeo da preti. I te pretnje su stalne i povećavaju se iz svakog dana i sve je širi krug ljudi koji dobija pretnje. Meni stalno dolaze pretnje ili obaveštenja ljudi iz njegovog okruženja gde mi kažu, aha, evo sad idu, recimo sad najnovije, beogradski izbori, pa onda bi bilo dobro da se tu pohapsi par ljudi iz ove prave opozicije, pa ćeš jedan od njih biti ti. Ponovo ćemo da izmislimo neku aferu sa, ne znam, porezom ili tako nešto, nešto što je radio i Milošević u mom slučaju, ali i Koštunica, pa i neki moji nekadašnji, pa ćemo sad to da obnovimo, malo te možda držimo i u pritvoru 5-6 dana dok ne prođu izbori, a onda idemo dalje. Drugi aber koji sam dobio je da pazim kako vozim. Jer možda se meni nešto desi, a možda se desi da ja kao nekom nešto uradim. Jeste prijavili te pretnje? Saobraćaju. Ja prijavljujem uredno pretnje. Policijska uprava Stari grad ima jedan dosije svih pretnji koje dobijam u pisanoj formi. Već vas poznaju tamo, jel? Već imam, ja znam proceduru, znam gde je, na koja vrata, koji formular, sve se zna. Tako da toga ima tamo. I naravno da ova usmena pretnja ne može da se prijavi na isti način, ali ja sam spreman da odgovorim i na te pretnje. Znači, bilo je i gorih. Ovo je najgori, ovaj koji se zove Vučić, ali i od najgoreg ponekad ima onaj ekstra gori, to je bio Milošević. Ja sam ponosan da ne ispadne da je 5. oktobar samo pitanje anegdota i to gdje smo bili i koliko kamiona je stradalo. To je jedan veliki dan. Ja to smatram praznikom srpske demokratije najvećim. Naravno da svi ciljevi 5. oktobara nisu ostvoreni. Siguran sam da će i Velja da podeli taj stav da je u prvih nekoliko godina se radilo ozbiljno, prilježno, odgovorno, hrabro, bez dileme na ostvarivanju tih ciljeva, da je ubistvo Zorana Đinđića, a i odlazak njegove vlade posle sa ove vlasti koju sam ja vodio zadnjih godinu dana, doveo do toga da je počelo jedna vrsta manekenstva, pre svega vrhova vlasti i demokratske, i Koštunica i neki drugi, a od 2012. mi imamo kontrarevoluciju koja licemerno govori da je za Evropu, za slobodno tržište, za vladavinu prava, za tralala, sve što im padne na pamet, ali u stvari oni Srbiju vuku ponovo u 90. i naša obaveza i nas veterana 5. oktobra, ali pre svega mladih ljudi koje pozivam da danas u 5 sati budu na trgu Nikole Pašića gde će Forum mladih nove stranke da napravi jedan performans o 5. oktobru, ali i o današnjici, da se oni aktiviraju kroz moju stranku, Veljinu stranku, neku petu stranku, neku osnovnu pokret, novu stranku neku, ali neka urade sve da žive bolje i da imaju bolju i sigurniju budućnost nego što smo imali Velje. Gospodine Iliću, kada govorimo o 5. oktobru, da li ste vi tu malo razočarani? Pa ja jesam razočaran, ne malo, mnogo. A vi ste i govorili o tome, zato vas... Evo, sad ću vam objasniti veoma
brzo. Kad sad pogledamo, posle 17 godina, ja nisam želeo 5. oktobra da imam nikakvu funkciju, vratio sam se radio ono što sam radio i pre toga. Zašto? Zato što smatrao sam da ne treba sad mi da iskoristimo nešto, pa da sad nešto dogravimo ko šta uzme i tako dalje. Međutim, jedna stvar je interesantna. Svi ti koji su obrukali 5. oktobar, pazite, obrukali 5. oktobar, se nalaze u vladi sada Aleksandra Vučića. Pa se, da nabrojimo, da nam zna, tu je Beba Popović, tu je Vesić, tu je Siniša Mali koji je vodio agenciju za privatizaciju, tu je Trivanka, tu je Dinkićev ceo tim, naravno je Dinkić neki savjetnik tamo, sad je na velikoj poziciji, na velikoj banci i tako dalje. Tu su, znači, mnogi ljudi koji su ušli u posao, u biznis, u saradnju, koji su iskompromitovali celu tu ideju. Tako je, svi ti tajkuni, izuzev Miškovića koji je hapšen, evo sad oslobođen, i sad je neko napravio dobru kampanju na njemu, a sad odštetu, koli će to sada plati? Pa zna se ko će, građani. Sad je tu problem. Šta je sad problem? Znači, jedan isti tim koji je pravio probleme u 5. oktobru je prešao i sada u ovu garnituru. I sad, naprijed, neki dan slušam predsjednika države koji kaže ona dosovska privatizacija. Tamo ti sedi čovek koji je vodio, je li tako vodio? Ma ne samo to, ne kuneš se u njega. Ali vi ste bili u toj garnituri Vučićevoj. Pa se, molim vas, samo da vam završim. Ja se sećam afera Indeks, na primjer. Evo, svi su avanzovali. Sve je vraćeno. To je Trivankin, tata, braća, ovo. Ovaj jedan predsjednik, zamenik predsjednika Ustavnog suda, drugi predsjednik Apelacijonog suda, ona je i sad direktor neki. Znači, o čemu se radi ovde? Pogledajte vi, Peconi je radio onda, radi sada, Cane radi onda, radi sada, Pera radi, Žika radi, svi su se vratili. Ovo je tim jedan koji je devalvirao 5. oktobar. E šta je sad razlika? Mi i ti naši ljudi posle 5. oktobra nisu imali obraza i sačuvali su obraz da potpišu ovo. Ja garantujem da nijedan učesnik 5. oktobra ne bi podržao Ramuša Haradinaja za premijera. Niko, garantujem životom. To nije smelo se uraditi. Niko ne bi potpisao bilo šta što su ovi sad, su ovi sve prihvatili. Sve može. Evo ja slušam Zoranu jutros koja kaže glavna investicija je autoput do Prištine. To je ogromna investicija, mi uzimamo kredite, nešto će biti i donacije i tako dalje. A mi smo tad zacrtali autoput do Bara koji je trebao do sada da bude gotov i da niko drač nije pominjao ni o strategiji razvoja. Ja ne znam kako se radi autoput do Prištine ako on nije predviđen u prostornom planu Srbije. A gospodine Iliću, vi ste do prošle godine možda u ovo vreme bili član te garniture Vučića. Ma zato sam isklonjen, zato što nisam hteo to nikada potpišem. Nikada prihvatim. Kao ministar građevine, nikad. I to su mi rekli i zato su mi sklonili. Znači, naš cilj je bio autoput do Bara. Mi smo sa Crnogorcima već ispregovarali o kupovini luke Bara da učestvujemo u izgradnji njihovog dela autoputa. Našli smo Kineze, dogovorili sve. Ja sam organizovao i koncesiju koja je krenula. Kada je najčestitiji bio projekat. I šta se dogodilo? Odugovlačilo se to, naravno, nekome nije cilj. Mi pravimo koridor 11, pa pravimo koridor 10. Između njih ide koridor za Drač, pa na toliko malom prostoru 3 evropska koridora. Pa o čemu se radi? Povezuju se NATO baze autopute, muvi koji se gradi. NATO baze. Znači, mi otvaramo prema svetu Albaniju, mi povezujemo Kosovo i Albaniju sa autoputem u neraskidivu vezu, a zaustavljamo gradnju koridora 11 koji je bio veza Srbije i Crne Gore neraskidiva. Da smo mi izašli u Bar, nikom ne bi palo na pamet da pravi više Drač i da pravi autoput kroz Albaniju koja je težak jedan projekat, ali on se radi i, nažalost, bit će gotov pre toga. Znači, Srbija se obilazi, zapadna Srbija, Šumadija, postaju evropska rupa. Slepo crevo. Da čujemo nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, evo opet ja, taman fino. Kako se lepo kocke se sklopile, pa to je strašno. Puno pozdrava prvo, gostima. Imam za obojicu po jedno, za mene važno pitanje. Ajde, recite. A i za gledalce, verovatno.
Pitala bih gospodina Velju Ilića, pošto Velja Ilić je jedini političar koga ja znam da je čovjek domaćin i da sa kolena na koleno je svoje bogatstvo tako isteko. Da biste bili političar ili predsjednik, morate da imate poreklo. Znači, to je jedini čovjek, ne da ja sad nešto se podlačim Velji Iliću, nego to je istina. Znači, svi drugi su se obogatili kad su došli na vlast. Neko manje, neko više, naravno. Velji Ilić, u pitanje sledeće. Pošto zadnjih par meseci kupujem, ne zbog toga što je vaša televizija i tako dalje, Kurir, pa nekad kupim zbog ove jadnice što je ubijena Jelena Marjanović. Ajde, na čemu pitanje, gospodine? Pitanje za Velju. Mislim da je bilo u Kuriru, ali nisam sigurna. Da li mu je Aleksandar Vučić ponudio 600.000 evra da se mane politike? To je prvo pitanje. A pitanje za gospodina Zorana Živkovića. Za vreme njihove vlasti, to jest gospodina Tadića i Demokratske stranke i tako dalje, meni je jako žao, lično, to je moja lična stvar, jer meni je sestra preminula 83. nažalost, sa 23 godine. Moja majka ima 78. Znači, kad je gospodin Đilas došao na vlast, ne znam koje godine tačno, ali Boga mi ima par godina, da je zabranjeno kolima ući u groblje, bilo koje. Moja sestra je sahranjena na Lešću. Moja mama koja ne može da hoda, koja jedva se kreće po kući i tako dalje, znači išli smo samo jedne godine kolima, jer oni hoćete da pitate, hoćete da pitate za prevoz jeli do groblja. Da se vra. Hvala vam. Dobro, mislim da niste baš mislim generalno sigurno da ljudi bilo gde, da li je to groblje, da li je to škola ili je fakultet ili neka kulturna institucija koji imaju problem sa kretanjem, treba da imaju adekvatnu pomoć. Naravno. Društva, države, a to znači to su rampe za invalide, to su ona vozila koja mogu da ih, naravno da ne treba ući u groblje, da mi koji smo, da kažem, zdravi i koji hodamo, ne treba pravimo gužbu po groblju. Ali neko osoblje možda koja radi na groblju da pomogne tim ljudima. Ali naravno da treba da ima neka kolica koja ljude koji ne mogu da dođu pešice bilo gde. Inače, moji nisu na vlasti od decembra 2003. godine nigde, tako da nema veze sa bilo čim. Sa Tadićem i sa bilo čim što je bilo posle. Gospodine Ilić, evo za tih 600.000 evra. Znate kako tačno? Jednog dana me pozvao sadašnji premijer i rekao mi 200.000 prva tranša, da se dogovorimo i da se povučem i da ostavim stranku nekom, a već je bio spremljen ovaj Stopole koji je posle izdao... Dragan Jovanović. Jeste, i počeo praviti. Jer je on imao ubistvo, pogazio je čoveka, onda imao falš diplomu, to je otkriveno, i onda se to drži u fioci i on je sad jedan poslušan dečko koji radi šta god mu se kaže. On će dići se da ne više u zatvor, naravno. I to je bruka da pravosuđe dozvoli. Bruka, takvo suđenje, da porodica... Žena koja je Rumunka, koja nije znala srpski dobro tog što je poginuo, jednostavno on je poturio papir da potpiše njemu da njega ovlasti da zastupa porodicu. On ubio čoveka i zastupa porodicu. Pa to nema nigde na svetu. Porodica ne zna ni kad su bila suđenja, ni kad, da li su suđenja, ni šta se događa, to stoji. Prema tome, tačno je da sam ja došao u politiku. Ja sam za vreme Tita postao privatnik. Radio Crnu Goru posle zemljotresa. Ja nisam došao u politiku iz garsonjere, nego sam došao iz posla. I počeo se bavim i dalje poslom koji sam radio. Ja nisam toliko politizirao, uvek je moj posao i u vladi bio, izgradio ovo, napravio, evo ta stepa, taj braća ribar naselje, ovaj put, onaj put, širom Srbije, nema gde, nije nešto urađeno. Ali, tačno je nešto. Da nas omalterišu sad, ovi koji žele, evo, ja slušam, pratim, prvo, sad hoće napraviti nas da smo mi lopovi, na primjer, evo, Toran, ja, svi smo lopovi. A ovi sad su svi pušteni, znate. Pa pazite jednu stvar, ako su bile razne provere, ja se sećam, ja sam toliko imao provera, i kao opozicija, i kao opozicija, da je tu bilo meni više smešno. Ja neki dan dolazim kući i odjednom direktor kontrole u EPS-u sa celom
ekipom, kontroliše sve moje objekte, brojila. Ja kažem suprotno, nemoj se nerviraš, pusti ih, nek rade svoj sebi, u redu naravno, ali oni su upali da bi našli nešto, upali samo da nađu, uvijek da nešto iskontroliš. Jer se nije desilo da ne platim PDV, da ne platim nešto. Da li verujete, mene su pljačkali sa nekim bezveznim računima koje sam morao da plaćam i odmah kažu, e, zvaću kurir, zvaću blic, zvaću ovoga, daj plati, jo, proverim, uopšte nema osnova da to platim. Ja muka odem, platim, šta da radim, da ne pravim gužvu i tako dalje. Prema tome, evo sad mi stigao račun u Crnci 4 miliona za struju. Neke kazne od pre Svetog Petra, od, pitam kada je to, pa pre 10 godina, ne znam, nešto nije bilo, restitucija, pa nije brojilo, kakve veze ja imam s restitucijom, nema veze. Ali, to je to. Znači, mi smo morali... Dobro, doći i oni u opoziciju. Mi smo morali da budemo ponizni, da sve činimo, ali mene ova krupna državna problemi bole. Zašto je Srpska lista podržala Ramuša Haradinaja? Meni kažu, bio si Vučević. Jesam bio dok je bio normalan. A kad je izgubio normalu, onu koju smo se dogovorili... Dok bi se činilo da je bio normalan. Tomislav Nikolić dok je bio tu, ja sam s Tomislavom Nikolićem pravio koaliciju. S Tomislavom, ja nisam Vučićem imao nikakvih problema. Ni sreo se s njim, ništa. I pasite jednu stvar. Nisam ja nezadovoljan sa meni ideja... Evo, ja javno obećavam sada. Ja ću da pomognem na izborima koliko god treba. I što više mladih i Nova Srbija. Svi ćemo pomognemo. Evo ja dajem jednu, na prvim sledećim koji budu. Ovim u Beogradu. Da se ostvari cilj, da se sruši jedna bahata, nerazumna vlast, neškolovana, nestručna. A dobro, kad sve to kažete... I samo da vam završim. Ali jedno obećavam. Neću prihvatiti nikakvu funkciju. Ništa. Mene ne interesuje. Evo sada mi daju da budem što god hoćete. Neću ništa da budem. Samo hoću da ostvarim moj cilj da ova Srbija bude demokratska zemlja u kojoj ja imam petoro dece, u kojoj žive, imam zetove. Meni pričaju ili sad pravi gradi. Ma ja nisam mala familija. Nas u kući ima 12 u porodici. Ja imam 3 zeta fakultetski obrazovana. 4 dece završilo fakultet, sin mi studira. Znači svi su obrazovani. Dakle, ovo kad kaže gospodin Ilić da treba ova vlast koja je bahata, ovakva, onakva, da ode u istoriju, da li vi to isto primećujete, odnosno znam da ste kritikovali, ali ako možete neke konkretne primere da kažete, danas podsjetite, šta je to najgore što su ovi ljudi uradili? Najgore je prvo što smo, i to je krivica nas, petooktobaraca, što tad nismo završili posao i stvorili neki aktivno, neki pasivno. Moja krivica je što smo dozvolili nazovi legalistima i manekenima da nas preče u tome da napravimo diskontinuitet sa Miloševićem 90. odmah posle 5. oktobra, a to znači novi ustav u decembru 2000. godine, gdje bi između ostalog u ustavu bila lustracija kao ustavna kategorija i gdje bi bilo to brana da se ovi Miloševićevi šešljivi pioniri ne vrate u još gorem stanju. Da li bi onda mogao neko koje je danas u vlasti da bude u toj vlasti? Da je sprovedena ta lustracija? Recimo možda Zorana Mihajlović bi mogla da bude, ne znam ko bi drugi mogao od ministara. A zašto recimo? Možda Rasim uvek može da bude u vlasti. Zašto Vučić ne bi bio u vlasti? Šta je to što je on strašno uradio? Pa recimo to je čovjek koji je zatvarao medije u vreme bombardovanja, koji je davo izjave da će se osvetiti Ćuruviji kad tad zbog nekog članka u novinama, pa je Ćuruvije ubijen nekoliko meseci nakon toga kad je Vučić bio ministar informisanja. Pa nisam video njegovo saučešće, niti zabrinutost. On i Toma, neko od njih dvojice je rekao da je to dobro što je Ćuruvija mrtav. Pa su se iznapijali, da ne kažem kako, ima jedan narodni izraz, 12. marta kad su čuli da je ubijen Zoran Đinđić. Pa nisam vidio tad da su pokazali bilo kakvu žalost ili solidarnost. A odakle vam to? To se provlači da su slavili kao kada je... To se oni hvali. Pa to Šešelj priča danas, a ovi ćutanje potvrđuju. Onda imate sad, kad su se vratili, to da ne pričamo šta sve. Beograd na vodi pljačka. Imate laži o fabrici čipova negdje u Pančevu, gde li, ali pare su date za to. Deo para je dat. Pa gde je taj novac? Pa taj novac je otišao kod nekih arapskih terorista kojima su Vučić i Nikolić i Dačić dali državljanstvo i odlikovanja.
To je ovaj Dahlan, je li? Ovo između ostalih. Pa im daju i dozvole za nošenje oružja. Recimo, neki Arapi koji su dobili i državljanstvo, koji dolaze u Srbiju jednom u dve godine, imaju dozvolu za nošenje oružja, koje im je izdato u Savskom vencu, Starog Gradu ili ne znam gde. Pa onda imate to da je specijalnim zakonom, lex specialisom za Beograd na vodi, otprilike jedno pola milijarde evra vrednosti dato toj firmi, to je zemljište, infrastruktura, obaveze države da tu infrastrukturu dovedu do tamo, što košta otprilike toliko. Imate laž da imamo novu stanicu Prokop. Ja znam neko nekoga ko je otišao za Niš, za Čačak ili za Beč za te stanice. Nema, naravno. Pa onda imate... A nešto su kao renovirali tamo. Jesu, jesu, okrečili su nešto malo i sad ide odatle voz i ide do Pančevačkog mosta. A neki, boga mi, i do Batajnice. To smo mrka i ja. Evo samo da čujemo nekog gledalaca. Masa stvari koje svaki građanin Srbije, otete penzije, otete plate, laži oko GDP-a, oko broja zaposlenih i nezaposlenih. Mi smo postali država na doboš. Država najsiromašnijih ljudi koji nemaju nikakva prava ni za šta. To je posledica i toga što nismo lustraciju uveli kao pravilo još 2001. godine. Da čujemo samo nekog od gledalaca, pa ćemo da nastavimo. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Otišno, evo, da, izvolite. Alo? U programu ste. Dobar dan, pozdravljam goste i vas kao voditelja. Inače, ja sam Mihajlo iz Zemuna i inače sam učesnik sam studentskih demonstracija još 68. godine. I od onda sam, ajde tako da kažem, opozicijalno orijentisan. Stalo na pogrešnoj strani. Odmah, bio sam i aktivista Demokratske stranke do momenta dok Boris Tadić nije potpisao sporazum o pomirenju sa SPS-om, a ujedno treba da se zna i da je suorganizator uz pokojnog Rakića SNS, mislim, da bi razbio Srpsku radikalnu stranku. Ali ja imam nešto... Možete pitanje da čujemo. Praktično protiv svih opozicijnih stranaka. Jedno osnovno pitanje, ako oni žele da sklone Vučića, samo da postave dva pitanja, a to je da se zahtevaju integralni tekst briselskog sporazuma koji je potpisan, a drugo pitanje je da li oni znaju da je samo suvereno priznata država ima međunarodni telefonski broj, a Kosovo je dat međunarodni telefonski broj, znači dala mu je ova vlast. A što se tiče beogradskih izbora, mislim da je Đilas bio dobar gradonačelnik, ali da bi trebalo izbaciti neku drugu ličnost. Trenutno ja mislim da figuriraju dve ličnosti, a to je akademik Sevadorović i bivši sudija Vesna Rakić Vodenlić. Hvala što ste se javili. Ako mogu ja odmah oko Beograda. Gospođa Vesna Rakić Vodenlić je predlog za kandidata nove stranke za gradonačelnicu, nije bivši sudija, nego je profesorka, a gospodin akademik Teodorović podržava kandidaturu Vesne Rakić-Podinović, neće on da se kandiduje, nego podržava njenu kandidaturu, tako da za vaše gledalce imam dobre vesti. A što se tiče briselskog sporazuma, znamo tekst briselskog sporazuma, to je izdaja, to je veleizdaja, pa da li po preambuli ustava ili bez preambule, ako se Vučić drži tog ustava i tih principa, onda sam sebe treba da uhapsi, da sam sebe smeni sa mesta predsednika države i da izabere gde će, u centralni zatvor ili u Zabelu. Skoro, ne skoro, nego preko 100 država na svetu su priznale Kosovo. I mi ne priznajemo tu nezavisnost. Da kažem još to da dok sam ja bio u vlasti nije bilo nezavisno Kosovo. Nije naravno to moja zasluga. Ali to je tad govorilo i o snazi države Srbije, pa i mom nekom malom udelu u svemu tome. Kosovo koje neće biti pod kontrolom Beograda je istorijska neminovnost. Za to su krivi isti ovi koji danas drže vlast i njihovi učitelji. To Kosovo je izgubljeno u 90-im. Počelo je da se gubi ranije, ali u 90-im je izgubljeno načisto. Evo, imali smo ovih dana raspravu u osmoj sednici. Milošević Šešelj. To je moglo da se na drugi način reši, bez žrtava,
da se da neki viši nivo autonomije, ali da nema žrtava, da nema toga da Srbi stradaju na svetoj srpskoj zemlji, kako ju vole da je zovu, ali se prema njoj ponašaju kao da je najgora. I to je moglo da se završi bez žrtava i bez bilo kakvih gubitaka za Srbiju. Milošević je izgubio rat protiv NATO pakta, u koji je ušao da bi se pokazao, da bi skupio sebi još godinu dana vlasti. Mi Kosovo možemo da vratimo pod kontrolu Beograda, jedino na način kao što smo ga izgubili. Ratom, jel? Ratom. Da li mi možemo da... Ali to nije rat protiv Haradinaja, koji je sad, inače, njihov saveznik, ili kosovskih Albanaca. To bi bio ponovo rat protiv NATO pakta. Što se mene tiče, jedna pobjeda nad NATO paktom, ta 99. koju su oni isto, ovi koji danas drže vlast, osvojili, meni je dovoljno. Prema tome, da budemo realni, mi moramo da učinimo sve da građani Srbije na Kosovu, koji žele da ostanu tamo, da im budu stvoreni svi uslovi da tamo žive normalno. I da se stvore dodatni uslovi da se ljudi koji su izbjegli mogu da se vrate ne po kazni, nego sa željom, sa iskrenom željom. Da li je to podela Kosova? Da li je to visok nivo autonomije za sever? Da li je to neko treće rešenje? To je pitanje metodologije. Ali najvažnija stvar je da srpska deca na Kosovu mogu da odu da se kupaju u reci bez opasnosti da ih neko pobije. Da čujemo još nekoga od gledalaca pa ćemo da nastavimo. Izvolite. Izvolite, u programu ste. Dobar dan ili dobro jutro. Nenad Zafirović iz vašeg. Kolega Premiću, vama poštovanje, verujem da gospodin Živković i gospodin Veljinić znaju i ko se javlja. Hteo sam stvarno da pozdravim celo ovu ekipu i hteo sam nekoliko stvari da kažem vezano i za gospodina Ilića i za gospodina Živkovića. Eto, igrom slučaja kao novinar tada Glasa Amerike, bio sam svedok kada je opozicija dolazila u Vašington. Moram priznati da sam bio fasciniran Ilićevom željom, koji je tada bio gradonačelnik Čačka, da sazna sve šta se dešava u Vašingtonu, kako Vašington funkcioniše. Čak je insistirao da ide u Njujork da vidi kako je to snabdevanje u Njujorku tokom noći da bi mogao nešto da uradi u Čačku. I sad kad pogledamo celu priču, mi sada govorimo o Beogradu. Beograd jeste važan, Beograd je na neki način deo Srbije, ali ako pričamo o 5. oktobru, bio sam svedok 5. oktobra, bio sam u Beogradu, bio sam na ulicama, to zna i gospodin Živković, to zna i gospodin Ilić, ali tada je sve kretalo od opština, kretalo je od gradova. Ono što opozicija u ovom trenutku nema, a to je nema vlast u gradovima u Srbiji. I da li tu po vama, znači pitam i Zorana i Velju, da li tu po vama nešto opozicija može da uradi, pošto znači samo targetiranje Beograda, da jeste Beograd važan za mnoge stvari, ali promene nikada nisu dolazile iz Beograda, nego su dolazile sa lokala. Eto, ja sam samo toliko... Hvala Bogu i hvala vam na javljanju. Pa evo, prosta stvar. Nova Srbija je pobedila u tri opštine sama, na ovim zadnjim izborima lokalnim. Mog predsjednika iz Brusa su priveli, Bata Gašić, Bija, maltretirali, držali, pritvarali ga pre toga, nađu neku sitnicu i onda mu rekli, ako ne potpišeš da te štitimo, ode u zatvor. I on mene zove i kaže, ja spašavam glavu ovim da potpišem. Ja kažem, spašti glavu. Direktor moj koji radi u SDPR-u zove me i kaže, ode mi glava ako ne potpiše. Državni sekretar, ode mu glava ako ne potpiše. Znači, ljudi su pod ucenama bili. Pa ne daju niko da bude, mora. Pa šta radi drugo Bata Gašić? Što on je mnogo pametan da on zna da radi neke državne poslove, da štiti interes države. Neko to, kao kokošar, ono ide kokošar, ono po selima, dođi vamo, ti si odbornik, Nove Srbije, potpiši. Evo, čovjek iz Novog Sada, mene pozivaju, pa Andrej lično mi je razbijao odbore, ljude vrbovao, potpisivali u njegovom prisutstvu. Mionica, pa tu su otišli kao furi. A kad kažete potpisivao, šta potpisivao pristupnicu Srpskoj naprednoj stranci? Pa naravno, mora potpišet, potpišilo ja. Pa taj Ostoja koji se sad ko čoperi ovde, pa priveli su ga naravno i on je rekao da ćemo ti podršku, možda potpišeš. I on je sad najaktivniji, ti su sad najveći, imaš da ideš na Velju Ilića, pa ovaj mučenik iz Topole, pa on treba dobije 100 godina robije. Sad sam ja sve našao da je uradio, 100 godina.
Evo, ljudi iz Topole to najbolje znaju. Odbor SNS iz Topole to najbolje zna. I on ima zaštitu, a samo je zadatak. Ruši Velju Ilića, koliko treba me začao. Ideš ovo, Dubravka jedna, ona ide Rusi, nešto taj, tuče, nešto taj. A bilo vam je najbliži saradnik. Pa molim vas lepo. Ali to je to što se ne da da se oformi taj nukleus neki opozicijni da se spaja. Mi smo tada držali opštine. Pa to je bilo samo, nemoj verili da se vrati u Čačku. Pa je pomagao čovjek iz Dveri koji je radio i rukama i nogama da me sruši. Pa danonoćno. On 24 sata je radio samo da ruši Novu Srbiju. Ko Boško Obradović? Pa naravno. I on, pa ja nisam imao problem sa SNS, nego sa njim. Ali sve tako. Znate ono, pustite kućiće i oni završavaju posao. Prema tome, ovo je sve jedno stanje nenormalno. Nenormalno stanje. Imamo čoveka koji hoće da bude sve. Evo, on hoće nositi listu iza gradonačelnika. Hoće da nosi listu ovu, hoće da nosi... A ovo sad što je kolega rekao... Evo, on odlazi u Niš, priča da će zaposliti. U Kraljevu će toliko fabrika, ovamo će ovoliko... Vodi spoljnu politiku, ja ću se sresti, stojim, ja ću kleknuti, ja ću moliti. Pa ne vodi on spoljnu politiku, vodi vlada. Ko vodi privredu? Vlada. Kolega je sada pomenuo da su promene išle sa lokala, da je opozicija tada imala opštine. To je odlično. A da li vi verujete da bi sada promena mogla da krene od Beograda? Ali Beograd je lokal. Da će Bog. Ovo su gradski izbori, znači izbori za gradsku skupštinu. Da će Bog. Ja prvo pozdravljam vašeg kolegu Zafirovića. Poručujemo da dođe iz Amerike malo da nam pomogne, dosta je bio tamo. Eto, gledamo se i u Vašingtonu. Dosta je bio tamo, znači, ajde sad malo nazad, mogli smo svi da odemo. Šalim se, ovo napravio veliku karijeru tamo. Naravno da je sad loše, naravno da se dešava to što se dešava Velji i mnogima. Ja u ovoj stranci imam vrlo malo ljudi koji su ikada bili na nekoj funkciji, tako da su to mahom ljudi koji ne mogu da budu ucenjeni na taj način, da će da izgube posao, da će da ovo, ono. Ali generalno postoji pritisak na njihove poslove kojima se bavi, na njihovu rodbinu, na sve to. Ali tako je bilo i pod Miloševićem. Sad je malo gore, u tom smislu. Ali to treba bude motiv više. Jer danas će da maltretiraju Velju, sutra će mene i Velju, prek sutra i vas. I ako se ne napravi jedan ozbiljan otpor tome, sutra će ići po kućama, ovi njihovi mali miševi. Kube poslove. I da idu od kuće do kuće. Ljudima otimaju šerpe i šporete. To su vežbali u 90-im kad su oslobađali Srbe po bivšoj Jugoslaviji. To je bilo i u kineskoj kulturnoj revoluciji. Znači, mi imamo jedno onako toliko poseljačenje, ali u lošem smislu reči ovo veseljak Srbije, da to nikad nije bilo. Ovo je država koja ne može da završi Narodni muzej od 2003. godine. Znači, to je 14 godina. O, pa tu su i demokrate, demokrate imaju tu veliki deo odgovornosti. Da nije bilo ni jednog eksponata, pa za 14 godine mogla se napraviti zgrada gdje se napravi tim ismatio. Ne može se završi obilaznica Beograda, a prave se neki autoputevi posebno tamo gdje je pitanje da li su potrebni. Rekao je gospodin Ilić za ovaj koridor prema Dravcu. Pa evo, predsjednik Kekljan obeću i do Sarajeva autoputa. Ma prvo, lako njemu da obećava, to su Velju, ti si bio s njima. Ti znaš, ko tamo u radnoj knjižici ima pečat neke druge firme, a da nije državni organ? Vučić, šta je u životu radio, a da nije bila država? Samo da završim. Dačić, Vulin, izaberi koga hoćeš još pored njih. To su ljudi koji imaju pojma sa bilo kakvim životnom poslovanjem. To su aparačici, da li ih je proizvela služba, da li pionirske organizacije Saveza komunista ili ovih radikala, ne znam. Ali to su ljudi koji uništavaju Srbije. Evo, meni je drago da sam sa Zoranom, dugo se nismo videli, ali evo, Zoran je svedok. Evo, prvi put to govorim javno. Kako smo se mi borili za demokratiju kao gradonačelnici dva grada koji su bili okosnica demokratskih promjena u Srbiji. Ja sam vozio mog privatnog golfa i sa Zoranom putovao po svetu, po Evropi, privatnim kolima. Zorane, ne sjećaš se kada je nastalo benzina na ulasku u Suboticu, pa smo zvali Bajića i Subotica, donese kantu benzina. Ili kad idemo od Beča do Mihajla, koje godine to bila, vozim ja, Zorana i tebe. A mi kao gradonačelnici, Burazeru, pa smo išli u Banja Luku privatni, ti si vozio, pa smo išli svugde, borili se za demokratiju. Sjećaš se kad smo bili u Americi? Bili smo najperspektivniji političari Srbije u koju su svi ulagali najviše. Je li tako bilo?
Da bi ovde kad smo se vratili, svi su nas pljuvali, mazali su nas kogod stigne, jer su čuli za tu priču. Pa pazite, ja sam govorio u Kongresu, govorio u Senatu, 4 puta bio gost jednog departmenta, sedeli s Olbrajtovom, pili kafu, pa su onda izmišljali. Znaš šta si mi rekao? I tako da, jel tako? Pa sve smo... Ali evo sada i Vučić ide u Ameriku, ide u Nemačku. Pa slušajte, mi smo išli na višem nivou. Ali ga primaju u špajzima, znaš. Pa sećaš se kad smo bili... U špajzi ga prime sa plastičnom čašom. Zorane, sećaš se kad smo bili kod Viktora Klime, kad smo bili kod Šredera, išli smo u Brena... Pazi, svi su nas uvažavali. Ja sam bio kod Merkelove kad došla na vlast. Razgovarao, pitao. I pitao šta vi to nama predali. A kod koga sad Šreder dolazi? Evo, pazi. Da li ste se videli sa Šrederom posle? Ne, kad je bio kancelar, mi smo išli, a ne sad. A sad je on ruski službenik. On je predsjednik nadzornog odbora Gazprom Njefta. On je čovjek promenio, prodao se za rublje, da budem precizan. I ja ne mogu to da opravdam. Mi govorimo o Šrederu kao kancelaru. Kancelaru, pazi. Išli kod Putina, ja sam išao kod Putina, išao da je kod Šarona, jedino koje iz Srbije bio prije kod Šarona, pa kod Natanjakove primio, pa nema kome nije primio. A danas se kao nekako razmišlja, se evo vidite, kao da nikada ranije to nismo imali. Zato što lažu. Evo ja ću danas... Pa ne može mene da laže, ja sam sedeo s predsjednikom Kine, s premijerom Kine, pa pazite sad, sa Merkelovom, nema s kim nisam sedeo. Sa Širako. Pa ste jedna stvar. I nemojte meni sad neko da priča o politici, šta se... I svim razgovorima važnim prisutovao. Ja se sećam sa pokojnim Zoranom Đinđićem i Vladanom Batićem. Bili smo delegacija o stanju u Srbiji, razgovarali, jednom si bio i ti sa nama i Vladika Artemije, tako? Na puno mesta, ne znam na koje misliš. U Vašingtonu smo bili i bio je dogovor kako da se reši da... Dolazi, hoće se bombarduje, dajte ljudi da sprečimo to, da se nešto učini. Pre bombardovanja. Je li tako bilo? Da. I ljudi nas mole, evo sve varijante, zovnite bre tog Miloševića, razgovarajte s njim, ubedite ga. Sjećam se razgovara sa Holbrookom, Christopherom Hillom. Kad je gotovo je bre, otići ćete, gde ćete vi protiv NATO-a, ljudi ste normalni. Je li tako bilo? Tako je. I šta je bilo? Ovi zainatili, samo idemo, nema stajanja, idemo napred i tako dalje. Zato što je pobegao u Dobanovci i ukopao se na 100 metra ispod zemlje, a onda su ti iz NATO pakta bombardovali tvoj Čačak i moj Niš. Ja sam rekao, ljudi... Čak i šef Kosta tada rekao da neće dobro to da prođe i podne u stvari smenjenje tada. Da, kažem, čekaj, šta bombardujete? On nije u Nišu, ljudi. Koga bombardujete? Moje Nišlije, Čačane, građane Srbije... Ili ovo tražište Miloševića. Ako tražište Miloševića, Dobanovci. To svi znaju gde je. Šta ubijaš meni po Nišu, po Čačku, po Beogradu, po kliničkom centru, po... Znači, lažu neviđena. Ja ću danas da pustim jedan tweet gde će biti fotografija s jednog skupa lidera Zapadnog Balkana iz 2003. godine. Gde, recimo, Erdogan stoji u drugom redu. A dešava se u Beogradu. Na tome je to da tek sad Srbija postaje velika, da od Tita na ovamo, da niko nije gradio autoputeve nego što je Tito, to se zove bolest. To se zove bolest čoveka ili grupe ljudi koji imaju malo znanje i veliku sposobnost laganja. To je inače poznato u psihijatriji. I uspeli su da ubede deo populacije u to kontrolom medija i pritisima, bilo da su oni fizički, bilo da su psihološki. I to mora da bude završeno. Ova nacija ne sme da oboli od iste bolesti od koje boluje rukovodstvo koje je danas. Evo ja samo da jednu stvar objasnim koja je veoma jasna. Evo ja čujem Zoranu priča da je napravila 200 km, 300 km, izađe za vreme Tita. 10 km. Pa se jednu stvar, sad ću vam objasniti ovo razuman. Kogod je normalan, on to shvata. Mi imamo ugovor s Međunarodnim monetarnim fondom koji traje dug period, je li tako? Naš investicioni kapacitet je određen po tom ugovoru, je li tako? U euro imali smo za investicije u putnoj privredi Mrkonjić, ja i Zoran. Znači u euro. Oni kad dođu u vizite, oni opomenu, ja sećam meni, probili ste investiciju toliko i toliko u kapitalnim investicijama. Smanjite 5 milijardi dinara, inače kršite ugovor, ovo i tako da. Mi odmah, ajde, umanjujemo, dovodimo na nivo i tako dalje. Kako može neko sa istim parama da napravi, kaže, ništa se nije uradilo, a mi smo sad sve uradili, a mi sve pare potrošili, koje su bile namenjene za to, ona potrošila, Mrka potrošio i tako dalje. Znači da su izvedeni radovi. E sad,
Neko asfaltira pa otvori, neko pravi tunele, neko pravi mostove, neko radi skupe objekte i sad to nije vidno. Ja nisam mogao da otvorim kad sam uradio nadvožnjake, mostove, prilaze. Naprimjer, ja sam za Subotice uradio nadvožnjake, a Mrka je uradio trasu. Ali to je tako. A ne sad da se hvalimo, uradio je pera, žika, otvara se svaki dan, pa kroz svako selo ide to. Ali ima još jedna stvar, izvini, a to je da nije to sve baš tako sjajno. Ti autoputevi, svako ko ide autoputem, kad ide desnom trakom, to su kolotrazi koji su dugi stotinama kilometara. Evo sad je malo kad padne kiša, to tačno vidite jezerca koja. Pogledajte po Beogradu, po bilo kojem većem gradu u Srbiji, ispred semafora, na bilo kojoj raskrsnici, imate talase ovakve, imate te kolotrage koje su po 10-15 cm. To nisu... A na novo izgrađene? Evo, to nisu... Ne. Na novim koji treba da se... Evo, a novi autoputevi traju otprilike 3,5 godine. Evo najnovija vest. U novom svetu traju 20 godina. Evo najnovija vest sada, koja se čuva. 100%. Zorana je završila autoput Lajkovac-Ub. I hvalila se kako je rešila pitanje. Mi nismo dozvolili da se asfaltira i da se daju određeni papiri neka prethodna vlada, ali ona je došla i sve to rešila i platila na zahtjev Užičana i Planuma 1 milijardu dinara razlike neke u ceni što su oni tražili da bi asfaltirali i kaže evo, posle toliko godina ja sam to asfaltirao. E sad je to sve puklo. To je prslo. Neki dan je bila komisija i donala odluku da sve mora se digne, baci i 8 km uradi ponovo od 12. I koji je to trošak, recimo? 56 miliona eura to košta. Je potrošeno? 56 miliona će sada košta po 1 km punog profila autoputa. To sad mora se da se digne. Šta je Batočina Kragujevac? Šta je sa tim autoputem? To je obećanje Fijatu. To je obaveza Srbije prema Fijatu. Ne loše. To je urađeno. To nije urađeno. To se radi i to se radi nekvalitetno. I šta se dogodilo? E, ko će sad odgovarati za to? Ko će da odgovara? A neće niko verovati kao do sada. Za mnoge projekte koji su loše urađeni. Gde su inženjeri? Ima li jedan inženjer u vladi? Ja sam poslednji inženjer koji je napustio vladu. Ali da vas pitam da se malo vratimo na ovaj 5. oktober. Pa ne, ali samo da vam objasnim. Pre 5. oktober je rečeno, mi smo narod obećali da će dovedemo najbolje, najstručnije, najkvalitetnije. Molim vas, da li je normalno da pravnik vodi poljoprivredu? Da li je normalno da građevinu vodi ekonomista? Da li je normalno da urbanizam vodi ekonomista? Koliko vezu ima to? Da li je normalno da saobraćaj vodi ekonomista? Da li je normalno da energetiku vodi ekonomista? Da li je normalno da policiju vodi ekonomista? I to sve skoro sa istih fakulteta. Sa istih fakulteta. Pa ne radi se o megatrendu. Ne radi se ni o čemu. Radi se o ljudima koji, evo ja gledam sad po opštinama. Dovedeni su kadrovi koji masovno idu da studiraju, donose neke diplome. To su, ali danas, to evo, su fakulteti koje niko u Srbiji ne zna. To je jedna od stvari koju ste pomenuli da je loše. Ali da li sve to stvara neku pretpostavku da se desi, ne baš recimo 5. oktobar, ali nešto slično, da nezadovoljstvo naroda toliko eskalira da dođe do recimo nekih većih uličnih protesta? Nije, 5. oktobar nije sam sebi bio cilj, to su dodatni radovi. Mi smo Miloševića 2000. godine pobedili... Zbog izborne krađe 5. oktobar. Na izborima smo ga pobedili 24. septembra. Znali smo da će da krade, jer to krade koji ovi, to im je... Ali evo, Saša Janković kaže da se priprema krađa na beogradskim izborima zato što je prijavljeno oko 15.000 novih birača na ovdje nam vraćali Zvezdare. Posao nas političara je da sprečimo bilo kakvu izbornu krađu. Prvi korak je da građani reše. Ja sam siguran da su u Beogradu građani rešili. Dosta više ovih malih, pa da li se preziva Mali, da li se preziva Vesić, svi su mali. Kao karakter, kao ljudi, prema tome, aj sad da dođu neki ozbiljni ljudi, ljudi koji sa integritetom, ljudi koji imaju šta da kažu o svojoj prošlosti, ljudi koji imaju o sebe rezultate koji nisu pitanje kampanje. Ali rekli ste da je 5. oktobar planiran, da su to bili dodatni radovi. Tako je. Da li danas opozicija ima neki sličan plan u slučaju da se desi to što govori gospodin Janković? Da vam kažem, ja sam učestvovao, a i Velja, u hvatanju u izbornoj krađi 96. 2000. i 2017. Prvo, nije Milošević hteo da da Niš i Čačak, pa smo ga mi ubedili lepim rečima i još malo sa malo građana pored. Nije hteo da prizna ni 2000. godine, pa smo ga i tu ubedili. I ne boj neko da pomisli
da će ponovo da pokuša na silu da zadrži vlast ako izgubi istu na izborima. Gospodine Iliću, pošto imamo još minut do kraja, šta biste vi rekli na ovo? Da li vi na lokalu, da li vi iz Čačka imate kontakte sa opozicijom ovde? Rekli ste sami da biste im pomogli, ali da li postoji neki plan u slučaju izborne krađe? Pa znate kako, plan se stvori za veče. Narod iritira krađa. Narod iritira što 800.000 ljudi mrtvih glasa stanu na izborima. Narod iritira to što se događa, što neće niko sredi biračke spiske, što idemo na izbore onako kako ne sme da se ide nigde u svetu, što imamo rezervne listiće. Narod iritira što se daju zaokruženi listići u svim javnim preduzećima, u svim ustanovama i mora da vratite kad dođete u ponedjeljak na posao prazan listića da predate onaj pun, a mora da izađete na izbore, ako ne izađete, dobit ćete otkaz. Narod iritira što su svi moji kadrovi, na primjer, bili isterani, koji nisu potpisali pristupnicu, ne znam, Zoranovo nije bitno, to se događa sad. I ta volja kod naroda se rodi u toku večeri. Nemoj da mislite mi da sad treba neki lider, neko da tu nešto organizuje. Nema sad da se organizuje. Dakle, moguće da toga dođe. Narod izađe na ulicu kad čuje da je njegova volja prekršena. Hvala vam na ovom razgovoru. Ali pre toga treba da izađe na izbore. Pa je toga da izađe na izbore i da ih omlati. Vidimo se sutra na istom mestu.